Evo ga, ajde deremo. Treba će mi neka žešća pomoć na početku. Ne znam da li će mi... Ne klikće mi u lolu dva puta, ili mi samo na pozadini klikće, ček da vidim. Treba mi ovaj item. Evo ga, kliknulo mi je dva puta, ja klikće mi levi klik. Sad ću malo teže da kupujem item, ali ima vas ajde. Dim Bašović se pojavio, da se pojavio na strani, a pojavio se samo, a dobro levi klik mi ni ne treba realno u lolu. Zato ja tako lepo igram lol, a na pozadini mi umire sve. U lolu treba desni klik. E, vi što su dobro stavili, da levi se klikne, duže vam traje miš. A su mudri, a vi zrajota, bok te. Idem nešto na smart castu, dobro je, to je to. Aj, mogli smo nešto da vidimo, kad iđe ima trasha, neki hook, ovo ono trš. Ljudi, doji stoji u lane, onda se piti što sam u bronzi, bože. Što sam upao u bronzu posle 9 pobjeda. A stoji u lane u minut i po ne radi ništa, blene. A igri igricu. Dođe da igri igricu i onda stoji i ne radi ništa. Ja nikad neću razumeti lol igrače, majke mi. Kako možda stojiš, brate, AFK, minut i po, ušiš da igraš igricu, brate. Pođi igra i šah onda. Ćeš da ideš AP ili AD, idem AP. Ko ide protiv mene, sad ću da mi se javi. Ide Kasadin, Kasadin će se bide mi, će bude da mi idu. Da mi se javilo, dobro. Trinket nepotreban. O, dobar je trinket. Je mi to zapucao chat na telefonu ili niko ništa ne piše? Ovo je sad na 40, a? Oho, op, op, bravo. Je mi ukruo experience, a ja mislim da nije. Je mi se dobro javilo na midu, a? U, dobro je, nije mi ukruo XP, glavni sam sad. Kako mi se dobro javilo na midu? Vidi, zapucao mi chat, moram da refreshujem. Ljukov. Ili mi je pukao internet ili mi je crkao stream. Moram da iskoristim potion rano, zato što se Fizz dosta pati. Sa ovim kampovima na početku, kasnije zmaj. Evo, učitavam i stream valjda, ako nije pukao, ja se nadam da nije. No nije radi ko zmaj. Umri! Umri! Da se ovi mlate, ovaj nam palo helta nije. Ko je njihov jungler da će da mi invadeju? Valjda neće. Eno mi double kill, već pobiše sve, a? Ko ovaj izleti sad da me kolje, razočarat ću se u život. Dobro, nije me klao. Nemam, nije, ne bi mogli da pobegnem. Ovo će da umre, ja se nadam. Idem po krabicu. Dobro je, sad radi chat. Koji anim trenutno pratiš? Nijedan, trenutno gledam House of Cards, a odgledao sam One Punch Man-a. Ovo Kasadina, on nema nikakve escape, ima pola healtha, mislim da bi njega bilo fino zaskočiti onako, onako bratski, onako drugarski. Da ga zaskočimo. Kad bi ova još uvotila lanac... Lanac, lanac, napred, lanac. Lanac, lanac. Ne mane ladno za Q, brate. Drži lanac. Još jedan, još jedan, još jedan, još jedan. Opa, bravo, ja kakav sam ganker, kakav sam pro, nema šta, ovo sve zahvaljujući meni, jede, pušujem ovo. Ne mane ni za E mrtvi. Udri, udri, ja ništa nisam dobio, ajde nema veze, baš smo izbuštali, gledaj, on je puko farma, krš, on ima 14, gdje Blank ima 11, ajde, ovo može se izinačiti. Ode moj ward, drip ward. A možemo da ga bijemo, a, ajde. Uteko je, ima pink wardu. Aha, aha, vidi ga, vidi ga, nanjušio nas je. Dobre, idi nazad, begaj, paparaco. Lambert je tu, koliko tebe nisam vidio 100 godina. Ajmo povedale sranje. Šta misliš o nazva Ruto Shippuden? Ne znam, odgledao sam jednom običan Naruto. Kažu svi da je Shippuden brutalan, ali ovaj klinački, pa ga nikad nisam odgledao. Jednostavno mislim da u životu ima dovoljna mesta samo za jednu seriju od 600 plus epizoda, a to je ili Bleach, ili Naruto, ili One Piece. Tako da morate da se odlučite za jedno.
Nikako oba. Kako sam preživeo, iju! Da sam ovde umro, razočarao bi se u život. Znači, ili Bleach, ili Naruto, ili ovaj One Piece. Dve ili tri ne može. Morate se odreknete mnogo toga u životu da odgledate sve tri. Tako da ne bih to preporučio. Čekaj, neću da uzem, hoću da uzem ovo sranje, hoću da uzem čizme. Mada mi možda mana više treba. Neću čizme. Hoću manu. I da odla uzem poušar, ma ne treba mi. Ajde, uzet ću Pink Ward, nikad ga ne uzimam, uzet ću sad, da ispadim da sam cool na streamu, da sam Diamond. Ako ti doniram, ćeš mi odgovoriti na pitanje. Pošalji pitanje u donaciji i nema sile da ga ne pročitam. Mada sam ti odgovorio, eto, na ovo pitanje i bez donacije. Viš kako sam dobar? Ću prvo vukove da ubijem ili... Ajde vukove. Nešto sam spor, brate, već je 6. minut. Baš sam nešto spor. Obješe maksimum, jel tako? Tako je. Opa. Sad oduzem blue, ili induzem gropa, tamo nijem smite, pa ću onda blue oduzem. Prije ću biti blue. Udri! Udri grompa! Podsjećaš me na Nictrona, mi ja i on smo braća, iskreno. Vidio što bi nešto bode. Ovo je najbolji da skačete, tek kada će da vas udari, onda mu resetujete atak i onda mora iz početka da vas kao udara. Da ubijem tima, mislim da je pametno, da. Bilo bi pametno ubiti tima. Stižem Garene! Udri pedofila, udri ga! Valjda li ima pečurke? Garene, udri ga, Garene! Udri! Udri! Kako, otkud ovaj, šta? Gde si bio ti? Kako, dakle on, ima teleport? Kako on bio nevidljiv, šta? Ja sam prošao kroz taj žbun, ima neko zajebava. Koji bug? Hoće skoči preko, neće. Kaki su ovo bugovi, šta je ovo? Moraš da se paziš. Jer ćeš da nadrljaš. Ču da stavim Pink Ward ovdje, onda ćemo kao idem da rušim Pink Ward i... Jel kasa tu jeste? Ajde da će ovaj kamp i dobit ću 6 i onda možda mogu da bolje genkujem. Ili jednog genkujem na botu, ovi pinguju. Ovi samo se sete da pinguju kad su mrtvi. Nikad ti nijedan igrač neće pingovati kad vidi primeti kao da će bude dobar genkvić. Samo kad umre i onda kao, šta radiš ti džangleru, vadi me iz govana, vidi da smo umrli. Evi ga. E, dobro, ajde, sve je dobro što se dobro svrši. Uhuhuhu. A, ti ga čađeš da me gureš, a? E, duvaj ga. Da ga udario turet još koji put ili da je Garen tu, ovog bi mogo da ubijem lika. Ajde, ovaj sam, e! Leap flash. Ne, ne! Jao, nema helta, brate. Ovo sam dobro odigrao, ovo sam cool skroz odigrao. Sad kad me pogodi Ezreal ulti, ako me pogodi Ezreal ulti, ajde, imam E. Ajde, na gotov se pripravnost. Eee, ništa dobre, uff, za malo. Sad bi trebao da uzem ovo i onda ovo. Možemo, idem rokovo. Kako je ovo bilo za dlaku, bok te. Jel do streama ili do mene? Do tebe je 100%, pošto stream radi, nije do tebe. Ne znam što bode, nešto bode, da mi je do interneta. Ček da vidim. Sad ću da proverim, mama se vrću.
Ne znam što se dešava, nešto da li bode internet ili ko će ga znati, ali ne bi trebalo više da bode. Evo sad je zelen. Sad je zelen, sad radi. Ovo sam nešto upalio, zbog ne znam zašto, ali ajde ne znam. Bilo mi je rekordovalo isto pored streama. Kupuj novi net ne mogu da kupim. Pošto veća je od brzina dva uploada, teško da može se dobije u Srbiji. Ove bi mogao da genkujem sad sa ultijem. Mada ću vjerojatno jedno stradam pošto su nafidali. Ajde, hukuj gel nešto, a? Ajde, ti si premium, ajde, pokaži se. Sad ili nikad pred fanovima, ajde! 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 Moj premiume, moj premiume. Očaj najcool, ali on sam ušao u nju. Koji bog, koji kralj, koji car! Ju, koji lik! Pokušao je da me fleju, jel? Ajde, skoči preko zida, ajde, tu su. Dobro, malo sam ti Kelta skinuo, to je zdravo. Možeš da probaš još jednom. Support mode, a? Aaaa! Ne, sam bacit ćemo ovaj lantern i onda ću ga popušiti. Moji supportovi, moji fanovi. Refreshujte stream ako vam zabada, sad radi lepo. Koliko godina možda napraviš PayPal sa 18, kao i sve drugo. Što zahtjeva bilo kakav novac. Se oni mlate, ne mlate se. A i umro bi ja. Viš što imam kao bounty na sebi, vidi ovo. Dva ubisla. PayPal, Skrill, sve ostalo. Ajde pomoću mu, ovaj Tuki, ovaj nema pojma. Ajde drž ga, ajde, ne daj da uzme naš ward. Spasi ward! Ne možemo, svi imamo malo health-a, bok te. A mi je sjebao, ne treba pink ward aktivira ovo sranje, brate. Ne me zajebavati. Ma da mi neće krasti blue. Što si otišao da se samo ubiješ? A mu ga utero mali timo. Utero mu za sve novce. Sada ga utera i meni, a? Kako su, što su ovi moji fanovi toliko loši u igricama, ja ne znam. Vidi ga ovaj 0-3, brate, a ovaj 0-3 isto. Što ste toliko loši, to je iško toliko biti dobar u lolu, a? Da ne nafidaš. Nema još partije s fanovima da nije neko nafido. A ovdje baš svi nafidaju. Dobro, ovaj nije kad sam mu gankovao fino. Ne može biti ja sa onom fana da ne nafineš i izgleda nikako. Šta, ovaj upao u pečurku? Kraba upala u pečurku. Jel to novi komp? Ma kakvi bre? Da sam kupio novi komp, napravio bi video, majko mu, ne bi krio. Hoćemo imati za ovo šin, imat ćemo. Ovaj Vazda low health protiv Kasadina, brate. Pio ne možu šta da rekao, možu samo se farmam, brate, idem se farmam, ne vredi mi. Ajmo ljubavni stream. Vidi još mi kradu džonglu, ja. Ajde ukradem ja ovog Maja. Aaaa! Imaću smite, da li ću mi stići je do tad? I doj ulete među trojicu! Pa dobro je uleteo, realno. Ne, ovo je previše, ne! Ne, zašto nisi skočio preko zida? Zamrzlo mi frame-ovi, brate, nije skočilo preko zida. Sranje.
Možeš flash dok si u zraku, to nisam znao. Inače, dobar engage bio od Thresha, ali kad ostali su bili daleko, njih je bilo više na jednog sesena. Ode mrtav, to! Ček, ček, šta je ovo? Možda se ne vidi. A nije mi upao, evo ga! Eva Zeva, Allahu Akbar. Ovo je moj najveći hater na YouTube-u, svi se svađaju sa njim. Ajde, stani, brate! Šta je ja ovo slušao? Stižem, trešonja, stižem! O, nestade lantern. Al mrzim ovaj frost slow. Daj, od čega sam umro, daj bre, šta me ubilo? Arcane shift? Ma nemoguće, brate. A šta me ubilo? Al mrzim ovaj desir, on najveće govno trenutno lol, ovo treba obrisati, znači death recap, obrišite. Nemaš zapluto pojma šta se desilo. Sve oči rekao, ajde im šta me ubilo, brate, ja gledam, ono džaba gledaš, ništa ne pokazuje. Neki damage od pre ista. Ovo mi je tvoj prvi stream, predobar i uvijek ću gledati i donirati. Hvala ti lepo, živ bio. Hoćemo ljubavni stream, pa nema nešto ljubavi ovdje, samo feedovanje. Može feederski stream. A bacit ću i majkulicu i onda ću ih pokidati ko govna. Ne, Ezov ulti je imao sam E, jao, a uvijek nam fali neko, brate. Uvijek neko ode prvi umre, i onda neko umre drugi, i onda dođe neko pa ubije njihovog, pa i on umre. A smo loši, bok te. Farmaju nas ko minione. Nisam čuo ni za kakve turnire, pogotovo ne za turnire u Kaću. Idem po blue, valjda se opet spawno, ili mi je ostao onaj mali. Kako da nagovori mater da mi uplati RP, zaposli se, zaradi, onda kaže, še mati, ne treba ti da mi kupiš RP, sad ću sam sebi da kupim. Da li bi išao na BlizzCon? Ako neko hoće da mi plati, idem na BlizzCon i sve ono troškove i to, rado ću da odem. Uzeli su mi blue, naravno. Jel mi uzima grompa, ne uzima? Ipak mi uzima, koji šupak uzo mi i blue. Ne vredi, ovaj već nula health-a ima. Aj gledajte da se sad ne tučete dok se ovaj ne vrati. Garen nam je 8. level, jooo! Ne znate ni levele da dobijete ko ljudi. Dobro, lepša dam. Moram da ostavim ovog creepa, lepši mi je, i da ima smite lig, boli ga patka. Lepši mi je saš smite down, ju ne znam ni šta pričam više, izgubio sam se totalno, ne znam šta se dešava ovoj partiji, bok te. Niko pije, niko plaća. Samo znam da svi feeduju, to je sigurno. Ajde ovog da ubijemo. Ne možemo mi nikog dobijemo, a? Rip Garen, moj ga, ide 100% full, ne ide damage, ide tanka.
Samo je pogrešio, svi su AP kod njih, a on ide AD, a? I ovaj AP, i ovaj AP. Dobro, ovaj je onaj pre-damage, ovaj ti su isto kao nešto AP. E, moji garene. Nije zlato sve što sija. A ovog ne mogu da ubijem, ovaj tanki. A ovog ezu mogu, valjda ću uspjeti. A nemam ribicu. E, ne mogu ni ništa. Koliko bi tek sa mundom na feedo, Isuse. Ja. Kaže, na feedo sam zato što sam igrao Garena, ne munda. Da, definitivno si zbog toga na feedo. Da si igrao munda, bio bi 15-0 sa takvom igrom. Ja, možda uleti neko, a? Ja sam započeo, ja ne mogu više ništa od ovoga. Osim da se nahilujem i da probam ponovo. Hoću imati ove brzinu. Ne! Ne, hoću, molim te, please! Ne, kako nije na healovoga šupak, jel se on sam na healova, jest. A da, ja umru bih 1000%, brate, neću da igraj, predajte. Dosta vas je za danas, dosta je na fideli za ovaj dan. Prodaješ li cvetka na ebayu? Ne bi cvetka prodao za 5000 evra, ne za 50. Nisi u fokusu? Ja sam, dobar sam. Cvetko je uvek u fokusu.